Koliko će nositi piva? 6? Ovo je... Džuka. To je samo kangu. Ovo kaže 80 ovaj. Good boy, I love you. Ovo će mogu da mogu baš. Raspored. Good boy, yes. Yeah, you're a good boy. Mountain. Gdje smo? Na Makljanu. Sad ćemo kod baba Janje svrati na pečenje. Na Janje ćemo. Sutra bi trebali na onaj tamo, jel' tako? Na ona dva tamo. Na oba? Ja. Prisebno. Ovaj manji je tender, a onaj drugi lokomotiva, jel' tako? Da.
Šta je, budalo? Šta je? Šta je? What happened? Cheers.